Vrste subjekta, gramatički i logički. Kažimo rečenice koje će ilustrovati slike. Devojčica čita knjigu. Drvoseča seče drvo. Baštovan oblikuje ogradu. Čovek kosi travu. Vatrogasac gasi vatru. Radnik buši zid. Da bismo u rečenici prepoznali subjekat, postavljamo pitanje ko, odnosno šta vrši radnju. Na osnovu rečenica odgovori na ova pitanja su devojčica, drvoseča, baštovan, čovek, vatrogasac, radnik. Subjekte u ovim rečenicama dobili smo odgovorom na pitanja ko, odnosno šta, i kada je takva situacija, u pitanju je gramatički subjekat. Pogledajmo sada sljedeće ilustracije. Prva, ulica i na njoj ljudi. Ovu sliku ilustruje rečenica na ulici ima ljudi. Za sljedeću sliku odgovarajuća rečenica bila bi na granama nema lišća. Sljedeća, devojčici se spava. Sljedeća, učeniku se žuri. Ova sličica pokazuje da decu raduje klackanje, a posljednja da dečaka boli koleno. Smisao prve rečenice nametnuo bi pitanje koga na ulici ima. Odgovor je ljudi. Za drugu rečenicu pitanje bi bilo čega na granama nema. Odgovor lišća. Kome se spava? Devojčici. Kome, odnosno čemu se žuri? Učeniku. Koga raduje klackanje? Decu. Koga, odnosno šta, boli koleno? Dečaka. Sada nismo postavljali pitanja ko, šta, da bismo prepoznali subjekat. Pitali smo koga, čega i dobili odgovore ljudi, lišća. Na pitanja kome, čemu dobili smo odgovore devojčici, učeniku, i na pitanja koga, šta, odgovori su bili decu, dečaka. Takav subjekat zove se logički subjekat. Treba dakle razlikovati dve vrste subjekta. Gramatički i logički. Gramatički subjekti bili su devojčica, drvoseča, baštovan, čovek, vatrogasac i radnik, a dobili smo ih odgovorom na pitanja ko, odnosno šta. Logički subjekti bili su ljudi, lišća koje smo dobili na pitanja koga, čega, devojčici, učeniku koje smo dobili na pitanja kome, čemu, i decu, dečaka koje smo dobili odgovarajući na pitanja koga, šta. Zapamti, subjekat je drugi glavni član rečenice koji označava vršioca radnje ili nosioca stanja, zbivanja, situacije ili osobine kazane predikatom. U službi subjekta najčešće su imenice i imeničke zamenice koje se nalaze